kako sam gladna. Jao, čini se da je potrebna bakina pomoć. Odmah dolazim. Jao, šta je to? Neko plače. Moram da pomognem sestri. Jel neko u nevolji? Ja moram pomoći. Sestra, šta se desilo? Mi smo tu. Da, draga, šta je bilo? Gladna sam. Dakle, hoću ovakvu kućicu, jel može? Okej, ja ću početi. Pogledajte, imam jednu zanimljivu stvaščicu. O, nije loše. Mirno, sad ćemo da vidimo šta je unutra. O, da, sad ću napraviti nešto jako ukusno. Moja kuća će biti čokoladna i vrlo ukusna. Dakle, prvo ću uzeti Kit Kat čokoladu. Napravila sam kuću. A sad mi treba ovaj krem, baš je ukusan. Da, koristit ću ga umjesto lepka. To je divno. Sad su na redu ove divne bombone Njorc. Obožavam ih, a mnogo su ukusne. A zalepit ću ih za kremu, tako je. O, da, prelepo. Ostalo je dodati šarene konfete. Lepota. Malo magije. Pogledajte, to je preslatko, jel da? Da, svaka čast, unuko. Sada ja. Pogledaj šta sam napravila. To su medenjaci. Treba ih premazati filom. Tako je. O, da. To izgleda prelepo. Završila sam. A sada mogu sastaviti moju kućicu. I na kraju stavljam krov. A sad ću uzeti malo krema i nacrtati lepu šaru na krovu. Zatim ću ukrasiti vrata i ostalu kućicu. Lepota. Jel ste ozbiljni? Sad ću vam pokazati kako treba. Dakle, to će mi pomoći. Prvo sečem višak. Tako je, to je baš ono što mi treba. Oblik je savršen. Ovo stavljam ovdje. A ovo ovdje. I ostalo je premazati sve kremom. Sada dodajem čokoladu na kućicu. Tako je. Divno, sad ću sve premazati. O, da. Ali to nije sve. Kućicu treba ukrasiti. Uzet ću bombone. Da, tu je sve što jako volim. Zatim malo žvaka. Bombone Njorc. I ove prelepe žele bombone. To je to. A sad ću ukrasiti kućicu ovim bombonama. Treba sve raditi pažljivo. Pogledajte, to je pravo remek delo. Ja sam majstor. O, nije loše. A mi smo završili. Wow, neverovatno. Vaše kuće su prelepe. Hoću da probam prvo ovu. O, ne mogu da zagrizam. Baš je tvrda. Okej, neću je jesti. Probat ću bolje ovu. Ovo je kuća od medenjaka. Obožavam. Svidalo mi se. Dakle, ostala je posljednja kuća. Sad ću je probati. Wow, pa to je torta unutra. Topi se ustima. To je prelepo. Dakle, odlučila sam. Ova torta je pobedila. To! Ja sam rekao, ja sam najbolji. Dakle, sad mi se jede pizza, jel može? Okej. Dakle, prvo treba spremiti testo za moju buduću picu. To nije teško.
Treba sve pažljivo promešati. Da, i još malo. Tako je, pogledajte. To je smiješno. Gledajte ovamo. Ja imam tajni sastojak. To je jestiva boja. Gledajte, dobio sam crno testo. Lepota. A sad mi treba sos. Evo ga, sam ga spremio. Da, to je baš ono što mi treba. Dodajem na testo i zatim treba sve razmazati. Kakav lep miris. Sad ću naredati malo sira za moticu. To je to, dosta je. A sad je vreme za morsku hranu. To će biti jako dobro. Ova pizza će biti pravo remek-delo, ne sumnjajte. Takva pizza se služi u najboljim restoranima. Da. Što? A deluje sumnjivo? Pa dobro, neka ga. A ja ću uzeti uši i staviti ih ovdje, a zatim dodajem kečap i pažljivo mažem po pici. A sada dodajem punjenje. A tu je skupljeno sve najlepše. To je to. Ostalo je ispeći moju slatku picu. Odlično, zatvaram i čekam. O ne! Sklonite ruke! Uništili ste moju picu! Treba sve popraviti. Valjda je u redu, jel da? Nije loše. Joj, to je grozno. Šta sad? Šta da radim? Ne. O, tačno! Dobila sam genijalnu ideju. Sipat ću čokoladu u sredinu. Da, razmazat ću to. A zatim dodati moje omiljene slatkiše. Prvo marshmallow. Da, a zatim čokoladicu. One ekstra. Ostalo mi je malo na prstu. Prelepo. Šta je bre? Hajde radi. Dajte ovamo. Šefe, treba pomoć. Što? Jao, izgleda da niko neće da mi pomogne. Kako to? Jao, ne plači, dobro. Sad ću ti pomoći. Dodat ću malo vatre tvoj pici. Mislim da je dovoljno. O da, hvala puno. Nema na čemu. A skloni se, šefe, baš si bezobrazan. O, tvoja pizza je već spremna. I moja isto. Preslatka, jel da? Prijatno, mala. Wow, sve je tako zanimljivo. Uzet ću pače ove pice. Miris je super. Probat ću. Wow, ekstra. Mnogo lepa pizza. Idemo dalje. Šta je ovdje? Šta je to ovdje? Neke školjke? Gdje? Neću to jesti. Ova pizza izgleda jako zanimljivo. Ona je slatka da, ja obožavam sve slatko. To je predivno. Rešeno. To je pobjeda 100%. Čestitam. Da, ja sam najbolja. Yes. Dakle, a sada hoću sandvič, jel može? Važi, bit će urađeno. Za početak ispržit ću tostove. Aha, malo ću sačekati. Spava mi se. Sve je spremno, odlično. Sad ću izeći paradajz krastavac i sastaviti moj sandvič. Odlično, zatim dodajem kečap. Divno. Baka je završila. Bako, smešno mi je. Pogledajte kako treba. Prvo ću narandati sir u činiju. Da, tako je. Zatim dodajem moj tajni sastojak i sve pažljivo mešam. Eto,
Kakve lepe boje, divno. Zatim uzimam kalup u obliku srca. To je to. Sada stavljam nadev na srce i zatvaram ga. Lepota. Ostalo je malo propržiti moj sendvič. To je baš ono što mi treba. Pogledajte. Kako vam se sviđa? A baš slatko. To je jako ukusno. Šta? Kod vas je već sve spremno? O ne, šta ja da radim? Dobro, sad ću brzo sastaviti neki sendvič. Da, mislim da je u redu. I ostalo je sve ispržiti peglom. Eto. Jo, a kakav je to miris? O ne! Pa, nema veze, dušo, dešava se. A mi smo završili. Super! A šta je ovde? Izgleda čudno. Okej, probat ću. Jo, fuj! Ne sviđa mi se. A ovaj sendvič ću rado probati. Izgleda zanimljivo. Nije loše. Wow, a ovaj sendvič izgleda preslatko. Hoću što pre da probam. Wow, unutra je šareni sir. Nevjerovatno. Da, baš mi se sviđa. Ali, ipak sam odlučila da je pobedila baka. Čestitam. O da, svaka mi čast. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!